Не, ти може да плака ти. Не, е чула. Да. Държи кома е баба. 3, 4. Ćao ljudi! Ćao! Srećan vlogmas svima koji slave, ako još uvijek slavite. Dobrodošli u naš novi video, tačnije prvi video u 2020. godini. I srećna vam nova godina. Želimo vam da vam se sve želje ostvare, želimo vam da ostvarite sve što niste stigli da ostvarite u 2019. Da budete vredniji, da budete pažljiviji, da budete srećniji. Šta im još želimo? Sve što bismo poželili nam. I više od toga. Šta god hoćete, vam se ostvari. Šta je poenta današnjeg videa? Ja znam da sam nešto trebala sad da kažem, ali ne znam šta. U ovom videu hoćemo da vam postavimo jedno jako važno pitanje, a to je da li ste tokom 2019. Uspeli da uživate u nekim malim stvarima koje su vam deo svakodnevice, a koje možda neko tamo na nekom drugom kraju sveta nema. Zašto pričamo o ovoj temi? Zato što smo stvarno prošli jako puno zemalja, jako puno destinacija i lokacija gdje smo stvarno naučili da jednostavno male stvari su ono na čemu treba da budemo zahvalni tokom cijele godine. Ja mislim da je 1. januar idealan. Idealan da počnete da osjećate zahvalnost za neke stvari koje su vam kao dobar dan. Prva lokacija koju smo posjetili tokom 2019. godine bila je naša draga Šrilanka. Šrilanka, ponovljena destinacija. Složili smo se da bi bilo super da odemo ponovo tamo i da malo popravimo utiske i to. Ne da smo uradili dobro, nego smo se zaljubili u Šrilanku i planiramo da se ponovo vratimo. Interesantno za Šrilanku je bilo to što smo uradili onaj intervju sa gospođom Latom. Lata se zove. Okay. First of all, thank you for your time. Thank you. Can you tell us your name? My name is Lata. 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 Yes. Lata. Okay. It's easy to say. Yes. Lata. Okay. Pričali smo o kafi. Jako nam je bila interesantna priča sa Šrilanki koja ima veze sa kafom. Oni su nekada imali plantaže kafe i mnogo su pili kafu, međutim danas više nemaju uopšte ni jednu biljku kafe na cijeloj Šrilanci, gaje samo čaj. Tako da tu smo shvatili kako bismo negde trebali da budemo zahvalni na toj jednoj šorici kafe koju uspemo da priuštimo sebi tokom dana, da onako budemo sami sa svojim mislima. Nekako smo to olako shvatili, nekako smo tu kafu, bar ja lično, a i ti, pili nekako usput i nekako se podrazumevala. I sad, dok smo bili tamo na Šrilanci, pošto smo razmišljali kako je to kad piješ kafu svaki dan i odjednom sutradan se desi neka bolest tim biljkama i ti više nemaš kafu. Onako, neko ti je oduzeo. Tako da, naučili smo da budemo zahvalni na toj jednoj šorici kafe i generalno ta priča u vezi kafe i čaja nam je bila jako interesantna. I njeno mišljenje o svemu tome i ono kada je ona probala našu kafu, kada smo je skuvali nekako, imali smo osjećaj kao da smo je priuštili nešto više od onog što ona može sebi da priušti trenutno. This is the best, I think. Really? Yeah, this is the best coffee. For, we can call for this coffee. This best is coffee? Coffee. I mislim da, da smo njega u stvari naučili kako bi bomo zahvalni na toj jednoj šoljici. Ma nećemo sad plakati. Ej, pij malo vode, dobro mi. Ja ću sad... Jao, ja se napolju! Ma, zašto si tužan? Nisam! Sljedeća zemlja koju smo posjetili bio je Egipat.
tri kave. Malo je, još koliko ne si spala? Zašto je Kario mora... Er, no ja ne mogu da priča koliko se ne spala. Zašto Er Kairo mora uvek da kasne? Imaš, nije ti dobra frizura. Imam antenu, a? Mm. Pa znam. I šta smo tamo naučili? Naučili smo da resort može da nikne u sred pustinje. Dakle, u sred onog velikog ništa, postoji milion resorta koji su puni svega. I to nas je nekako navelo da se zapitamo zašto mislimo da je nešto nemoguće. Znači, oni su tu doveli vodu, struju, napravili su nam bukvalno da se osjećamo kao kod kuće, negde gde bi trebalo da nam bude nenormalno neprijatno i neprirodno. I golo. Da, i užasno. Pričamo zelenilu, da. Doneli su čitave oaze tamo, tako da, da u principu sve je moguće. Baš tako. I vi odete tamo i uživate u moru, u sunčenju, ali uopšte ne razmišljate šta se nalazi izvan tog zida i svega toga zato što vi odete, obilazite sve te neke lokacije i to je stvarno super, naravno da jeste. To ne obraćate pažnju na to kako u stvari oni žive, a oni žive tako što nemaju i ne mogu sebi da priušte, na primjer, vodu za jednu šoljicu kafe vam treba toliko malo vode, ali kada nemate ni to malo vode, jednostavno vama može da se pokvari dan. Pijemo kafu, turkiš kofi. Ovo je turska kafa, to je. Da, turska kafa sa čim? Sa vrlo malo kakao. Da. Ili ti topla čokolada. On kaže, ovaj konobar kaže da on voli ovakvu tursku kafu. Kaže, je dobro lagu. U principu uzmi ovo što hoćeš, ne pitaš se ništa, 5:15, ja pravim ono što je. I meni se spava. Da. Ne zamislite da ujutru ustanete, a vama zabrnuta česma, nemate jednostavno vodu. Tako da, to je nešto što jednostavno ne može da se opiše, jer vi kada izađete iz tog resorta, vi možete da doživite nešto skroz drugačije, a kada ste zatvoreni u tim zidinama, vama je apsolutno isto kao i kod kući. Tako da, mi smo uvek za tu varijantu da se malo prošnjujete kroz okolinu da vidite kako u stvari oni žive. Pore što vi kad izađete iz tog resorta, vi ćete se ponovo vratiti u taj resort ili u svoju kuću gde imate, ne znam, 4 zida i pijaću vodu i svašta nešto, a ti ljudi koji rade tamo, oni se vraćaju u svoju realnost nakon radnog vremena i sve to što oni viđaju u hotelima, recimo, dok rade njima, ne nedostižno, nego toliko blizu, a tako daleko. I da tu naučiš nekako da budeš ne skroman, ne treba biti u životu skroman, ja baš mislim da ne treba da budeš skroman, treba da želiš više i treba da hoćeš više, ali da naučiš da ceniš sve ono što imaš. Upravo tako. Što nas dalje vodi na sledeću lokaciju i možemo da se malo okrenemo ka našoj zemlji i ka Srbiji, gde smo, znači stvarno smo prošli jako puno tokom ove godine, mnogo više nego što smo mislili da ćemo proći. I jednostavno, nažalost, nekako je cijela ta priča oko Srbije čudna, zato što imate sa jedne strane ne nenormalan luksuz, nego nenormalno prelepa prirodna blaga do kojih ne možete da stignete. Znači, meni je prosto fascinantno da mi u 21. veku do nekih lokacija jednostavno ne možemo da stignemo automobilom, dok, na primjer, vi u Egiptu imate normalne puteve, bukvalno skoro gde god da se uputite ka tim glavnim lokalitetima koji su jako bitni. I to je jedan ogroman paradoks, jer mi živimo u takoj zemlji da jednostavno neke stvari su ili top, ili su skroz ispod, znači, svakog nivoa. Tako da, ne znam, mislim da treba da naučimo da cenimo te prirodne lepote koje imamo i baš je tamo Sajko popio jednu od najboljih kafa ikad. Sa najboljim pogledom. I baš sam komentarisao kako jesmo se istimali dok smo stigli dotle, ali svakako je vredilo i tu bismo mogli da kažemo da smo naučili da koliko god put bio pun rupa, na kraju, kada stigneš, te čeka nešto sjajno, nešto stvarno vredno pogleda, vredno tvoje pažnje, vredno toga čak i da ogrebeš auto ili bilo šta. Tako da, generalno,
nije sve u toj destinaciji i krajnjem cilju, ima nečeg i uputovanja, ali što se ovoga tiče, ove priče tiče, neko prođe taj put s pun rupa i svega toga i onda stigneš i pukne te onakav pogled i pojedeš neku čudno zdravo nezdravu palčinku i popiješ kafu sa najljepšim pogledom na svetu i... What the hell? Sa kremom? Sa kremom, bila su iz Kajmakova. Kafa je jaka. Izvolite u moj separe. Šta kažeš, man? Ludio. Ljudi, ja odgovorno tvrdim da je ovo najlepši pogled na svetu. Znači, i ovde trenutno nema nikog osim mene, Maje i dvoje zaposlenih u ovoj kolibi gde smo jeli palačinke. I popričaš s nekim ljudima koji su potpuno obični i potpuno toliko obični da predivni. I eto, mislim, to je iskustvo stvarno je bilo sjajno. I to u Srbiji generalno možete naći na svakom ćošku. Dobro, taj ćošak je možda malo daleko, malo je put pun rupa, ali stigneš na kraju. Upravo tako, tako da šta god da vam se desilo u 2019. godini, gledajte to kao na taj neki put pun rupa koji vas vodi do nečega fantastičnog u 2020. Izvini, ja moram da kažem da smo pogledali horoskope i da ne postoji znak kome će ove godine bude loše. Znači, svima će se desiti neke ludilo stvari. Da nema da se žalite. Neću da vas čujem da se žalite. Znači, stvarno smo pogledali onako ukratko o svakom horoskopskom znaku po nešto ludilo ljudi, razvalit ćete ovu godinu. Da. Sledeća je zemlja u koju se mi uvek rado vraćamo iz razloga što je nekako tamo sve potamo. Znači, bukvalno gde god da smo kročili, gde god da smo stigli, tamo se ceni taj hedonizam, to uživanje u šoljici kafe, uz ratluk, uz baklavu i to je naravno Turska. Bili smo prošle godine mnogo puta u Turskoj i planiramo i u 2020. da se vraćamo zato što je to zemlja gde se vi ne osjećate kao turista, ne osjećate se kao kod kuće, nego se osjećate kao bog, bukvalno. Ja sam htjela da kažem kao beg. Kao beg, da. Samo jedno slovo razlike. Da, definitivno je to to. I definitivno se slažemo oko toga da ako iko zna kako se uživa u kafi, u tom razgovoru i u priči i u svemu tome što... Što donosi nam ta jedna šoljica kafe, to su definitivno Turci i ne znam šta bih vam više rekla o tome. To je nešto što mi možda treba da naučimo, a ne ujutru samo ono skuvaš tu kafu i trčiš dalje. Da. Nego jednostavno možda je i pametno ujutru odvojiti i 15 minuta ranije da ustanete i da sednete i da popijete tu kafu na miru i da uzmete, na primjer, možda i nešto slatko i da vas to pokrene u neku mašinu koja će vam doneti nešto lepo tokom dana, a ne da ono bukvalno sunete kafu za vrat i da pobegnete na posao gdje će vas sačekati haos i... Ludilo i nekako možda je to poruka za 2020. da malo usporite i da, da, pojedete možda jednu baklavu više, mislim... Ili ratluk, ili tulum. Generalno, putovanje u Tursku misliš na Kapadokiju. Ajde uzmemo Kapadokiju kao primer. Kapadokija je recimo jedna od retkih destinacija gde sam ja poneo 3, 2, 1 kafu, ali nisam skuvao. Zato što je stvarno, mislim, stvarno je dobro bila kafa u hotelu, tako da u svakom slučaju ja nosim svuda, pa sad. Pa dobro, kad zapali tu je. Da, ali u Turskoj nismo iskoristili ni jedno, bili smo u Antaliji, čak kada smo, generalno mi kada presedamo, uvek gledamo da, da popijemo kafu, jer mislim vi kad presedate, apsolutno vam instant kafe, da. Ne znači ništa. Ja opravio sam u avionu, znaš sam uzeo samo... Da, da, kad smo išli u Antaliju, sam popio kafu. 3, 2, 1, bilo mi u džepu. Ostalo od
prethodnog putovanja. Od Irana. Pošto smo se vratili iz Irana i za 3 sata smo letali za Antaliju, ostali mi u džepu, sam se tražio toplu vodu. Eto, tad sam popio, ali ako to možete računati da sam bio u Tursku, nismo još bili. Gdje smo iznad Grčke, možda. Da, tako nešto. Da. Što nas dalje vodi do Irana? Mislim da je to bilo najlepše putovanje u 2019. godini. Putovanje koje vam jednostavno otvori oči i ja obožavam te zemlje. Riče da su žene tamo drugi nivo, da su ispod muškaraca i sve ostalo to možda tamo jeste tako, ali oni se trude da to ne bude tako i žene se tamo mnogo trude da ne da se izjednače sa muškaricama i muškarci prihvataju da su jednostavno oni jednaki, samo jednostavno oni se jednostavno trude da ceo taj koncept koji oni žive, ne da prenose nama tako što će oni nas da ubeđuju da oni žive fantastično, nego jednostavno su nas proveli kroz zemlju gde smo mi videli da oni uopšte ne žive tako kako je nama predstavljeno na TV-u. I to je nešto što smo ponovo, znači po milioniti put naučili da jednostavno ono što vidimo u raznim videosnimcima, ono što vidimo da raznorazni propagiraju i jednostavno nije tačno. Mislim, podelite bar na pola. Da, bar na pola. Verovali ili ne, mi smo tamo bukvalno, koliko smo bili, mnogo je više žena u poslu nego što je muškaraca. Mnogo se više žene bore za posao nego što se bore muškarci. I onda nekako kada sve to vidite u takoj jednoj zemlji gde vi ste u obavezi da nosite taj hidžab i gde se oni jednostavno prihvatili su to tako kako jeste, ali si govore, jedno dana to više neće biti tako i neće biti važno. Da. I to je jedna od najvećih lekcija koje smo naučili. U Iranu nam je bilo jako lepo i generalno neko smo se osjećali počestvovano što smo tu, jer to, Iran nije destinacija koju je svako posjetio. Jako puno predrasuda se veže za Iran. I ja mislim da smo uspeli da srušimo dobar deo tih predrasuda. Dok smo bili tamo, non stop smo dobili pitanje u vezi ovo čudo koje se dešava sa Amerikom, popričali smo tamo sa ljudima, šta oni misle o tome, oni ne misle o tome apsolutno ništa, oni o tome uopšte ne razmišljaju, imaju svoje metode, znaju šta će raditi ukoliko dođu do ovoga, do onoga, tako da ne razmišljaju unapred, nego jednostavno će sačekati da vide šta će se desiti pa će tako reagovati. Još jedna lekcija, mislim da se ne treba unapred bojati, razmišljati o lošim stvarima, šta sve loše može se desiti, šta sve može da pođe naopako. Mislim da je to samo teret koji ne možeš onda zbaciš leđa nikako, samo se ono nagomilava još više, tako da možda bolje da pustite da vidite da li će se nešto od toga desiti, a uglavnom se loše stvari jako rijetko dešavaju. Osim ako ih mi toliko ne, pod znacima navode, favorizujemo da se one, ono, da nam je fokus na njima, izvući ćeš iz nekog ugla ove tu stvar koja će se desiti, tako da ne znam, meni Iran bilo religijsko putovanje, iako im je kafa horor. Kafa u Iranu, ne, oni uopšte ne znaju šta je kafa i gde god da smo popili kafu, šta, kakava god to da je bila kafa, to je bilo toliko loše. Meni je drago što je cijela grupa, ja sam ponio cijelo pakovanje. Kratka priča. Pre nego što smo krenuli, možda nekih 4-5 dana, nam je stigao paket kafe 321. I kad smo krenuli na put, ja nisam znao ni koliko ću da ponesem, nisam stigao uopšte da probam tu kafu kako treba. Te sam ja poneo cijelu tu kutiju, što znači da je cijela grupa lepo pila pravu tursku kafu na destinaciji. I oni stvarno ne znaju šta je kafa. Njihova filter kafa je 3 puta filtrirana obična kafa. Mislim, veze, stvarno veze nema s tim. Sve ostalo je bilo sjajno, hrana je bila sjajna, ali mislim, sreće je bilo što sam ponao. Da, sreće je bilo što sam ponao kafu. Postoje nekoliko kafića onako u centru grada gde vi možete da sednete i da probate da popijete kafu. Mi smo našli na TripAdvisoru jedno mesto gde je bio dobar espresso. I stvarno je bio dobar espresso. To jest, neko je pio kapućino, neko je pio espresso, tako da ali to je toliko retko da mislim, stvarno... Po hotelima ništa, znači ništa kafa, nije espresso i nevajno, bukvalno, znači baš loše. Za malo pa savaš. Da, za malo pa se valila ta jedna šolica. Što se tiče Indonezije i Balija, našeg dragog Balija, ja sam tamo pila bukvalno samo moku, zato što ništa drugo nisam mogla da pijem u tom trenutku.
Jednostavno mi ništa nije odgovaralo, ja sam pila bukvalno samo hladnu moku. Kafu, znači to bukvalno gdje god smo prošli, gdje god smo stigli, ja sam pila moku. Znači, nemam pojma zašto. Znači u životu tu kafu nisam pila. Dobro, tad si bila prilično trudna. Da. Ja tu kafu stvarno nikad u životu nisam pila. Tamo sam je prvi put probala na aerodromu i nastavila sam da je pijem dokle god smo bili tamo, zato što mi je prijalo to što je ona hladna. Da, generalno imaju dobru kafu. Da. Prilično je dobra kafa, s tim što je nama raspored bio malo pretrpan, pa obzirom da smo nekad imali rano jutarnje letove, nismo stigli uopšte da popijem negdje kafu, te sam ja opet spremao 3-2-1, ali popio sam nekoliko dobrih kapućina i ono što je bilo čudno, a i potpuno nesakidašnje nama, jeste to da smo probali kafu od kake, tako ste vi u stvari nazvali i to je sada, neka bude radna verzija, radni naziv te kafe. Jako čudan ukus i jako interesantna priča se vezuje za tu kafu. Ja ću vam ostaviti dole link, možete pogledati taj video, u stvari obavezno pogledati taj vlog, da vidite tu priču o toj kafi, kako ona nastaje, kako... Inače sam dobio predlog, odnosno molbu iz Don Cafea da probam obavezno tu kafu i da javim utiske. Mene ta kafa podsjetila dosta na kipransku kafu, odnosno onaj Fredo Espresso koji smo tamo pili. Ovo je kafa koju proizvodi jedna životinja, tako što se popne na drvo, pojede najfinije zrna robuste kafe, ona kada to izbaci, ljudi to pokupi i naprave ovu kafu. Kažu najzanimljivija kafa na svijetu. Uskus je kao frape. Znači ona kipranska kafa koju pili u stvari na Kipru. Ali eto, to je to. Šta znam, sama pomisao da je to bilo prvo u nekom nečijem digestivnom traktu, izašlo napolje, jel te, i oni to posle šta god radi sa tim, ali mi smo komentarisali koliko god da pereš, to nema se opere. Sama ta pomisao na to ti je onako malo čudna i na prvi srk je čudno, ali kako piješ, tako kontraš da tu stvari kafa. Kafa, da. To je kafa. I čak ima i okej ukus. Iako se tu mešaju raznorazni ukusi i voća i sve i svačega, verovatno šta životinje jede. Ne bih rekla da je to pored čega raste, nego šta životinje jede. Ali je vrlo interesantno. I druga stvar koja je interesantna kod Indonezije, to je da smo na brodu, kada smo išli da vidimo orangutane, probali kafu koju nam je doneo mornar, to je osoba koja vozi taj brod, ne znam baš da li mogu da kažem mornar, ne vjerujem da... ne znam, spalar. Spalar, da, koju nam je doneo on iz svog sela. Dakle, tamo bukvalno svako selo ima neku svoju kafu i on se time dičio. Mi smo to probali, dosta jaka, izuzetno jaka, crna, čemerna. Da, da. Spremaju je... Talog debeo, da. Dosta krupno zrno, ali mnogo i stavljaju kada spremaju, tako da. Spremaju je slično kao našo. Da, da. Pa neko je toliko dugo, znači bukvalno samo ubaci... Te kad krene, ma ni ne krene još gore, pen oni skidaju i već sipaju. Da. Nekad samo prelivaju, tako da. Vrlo interesantno, da. Ali to smo probali, ne znam što da kažem, mislim, ja, kao što znate, Balija se ne sjećam. Da, Balija isto bilo dosta religijsko putovanje i tamo smo naučili, pošto je organizacija bila takva, da smo mi dosta kasnili, znači kasnili smo recimo na zalazak sunca, shvatili smo da možda i ne mora to sve da se stigne. Možda je okej da ponekad samo sediš i gledaš u more. Dosta smo usporili i posle Balija. Da. I kad smo išli Jordan, Crna Gora, nebitno, sve što smo išli posle Balija, uglavnom je bilo dosta, dosta sporo. Tako da nam taj tempo nam generalno prijao i mislim da se tu u stvari pripremalo za ono što sledi. Sa vevom ćemo morati malo sporije, tako da to, ali je to potpuno okej okay sad. Da, i tačno smo već shvatili da jednostavno ne moraš sve da vidiš kada odeš na neku destinaciju. To jeste možda u stvari bila prva lekcija kada smo išli na Šrilanku. Da, mi smo vidjeli sve i tek sada, kada smo otišli drugi put, mi smo uživali. Da. Tako da, u 2020. usporite. Usporite, nađite svoj tempo i napravite taj neki balans. A sada, na bateriju. Što nas dalje vodi u Crnu Goru? Zašto smo išli u Crnu Goru? U Crnu Goru smo išli na odmor. Nismo bili na odmoru jedno 5-6 godina i to nikako nije bila dobra ideja. To smo shvatili tek kada smo se smestili u smeštaj i bili pozorno, nema što da radimo. Kao, ništa nećemo slikamo danas. Ne. Šta
šta ćemo onda, idemo da pijemo kafu. Sam rekao pivo, ne pivo, kafu. Da, to bi je pravi odmor. Naučili smo da treba odmoriti, treba odmarati. Često nam se dešavalo da se sa putovanja vratimo onako nezadovoljni, ali preumorni. I onda nas uvijek pitaju, kao, jel idete negdje sledeće? Pa ne idemo, kao, dosta smo se namorili sa novom putovanju. Ej, umorili ste se, bili ste na moru. Pa ajde ti probaj, idi na more, tako. Često i donesi sve ono što mi donesemo. I slike, i video, i priču, i misliš to što nešto. Tako da nam je ovo putovanje generalno odgovaralo i bilo je super što smo se uklopili sa dosta ljudi. Videli smo se dole u Crnoj Gori, sa nekima nismo uspeli se vidimo, nažalost, ali sa nekima jesmo i bilo nam je jako lepo. Ono, po prvi put smo možda razmišljali samo koji ćemo plažu, idemo da gnjuramo, idemo da... Nekako je bilo jako opušteno i probali smo, ono, išli smo po restoranima non stop, svaki put drugi restoran. I, ne znam, tako je bilo nekako opušteno, nismo se trećivali ni oko toga šta ćemo da slikamo, ali iako imamo super slike. Stvarno imamo super, tako da možda ne mora sve da bude tako ozbiljno, možda treba malo neozbiljno da shvatamo sve to i možda malo više se ne zabavimo. Što smo obećali nama da ćemo u 2020. definitivno uraditi i mnogo ćemo se više zabavljati. Bila je super godina, ali ćemo se mnogo više zabavljati u 2020. definitivno. To mi je nekako prva stavka, znači zabaviti se u ovoj godini. Definitivno, da. I ja generalno mnogo volim Crnu Goru i Hrvatsku i cijelo to primorje i uvek vučem na to da kad god idemo, da idemo tamo. Pretprošle godine smo bili u Hrvatskoj, ali bili smo tamo 2 dana bukvalno i mislim to nije bio odmor, to je bilo bukvalno idi vrati se da bi išao dalje i to nije bio pravi odmor, ali ovo sad je bio pravi odmor zato što smo rekli idemo, pa ostaćemo koliko nam se bude ostajalo. I ostali smo 7 dana. Ni 8. Ipak smo produžili još jedan. Tako da ne morate čak ni 10 dana da idete na more ako uspete tamo da se stvarno odmorite, relaksirate, odete na plažu, uzmete kafu, piće, sednete, gledate u more i uživate, eto ja bi sada potišla. Ali imam mnogo mi priče. Kafa u Crnoj Gori je jaka, prejaka za moj ukus. Ne znam kako je koju, ali meni se iskreno nije dopala. Te se ne ospremao sebi kafu, ali dobro. U principu možete da popijete dobar espresso i to je sad najmanji problem. To je neko i očekivano, ali domaća kafa je stvarno bila jaka, previše i ne znam, imao sam osjećaj kao da nije dovoljno kuvala. Znaš kao, nemam pojem, jako mi je bilo čula kafa. Ja mislim da oni stavio jako puno kašičice kafe. Moguće, baš sam osjetio onako onu jaku gorčinu, baš onako... Da. Što nas vodi dalje? Gde? U Švedsku. U Švedsku, fika! Da. E, tu smo malo ubrzili ritam i tu nismo mogli da ispoštujemo njihov ritam, koji je opšte poznat, njihova... fika, njihovo doživanje u kafi od ujutru do uveče, raznorazni rituali koji se tiču kafe, koji jednostavno samo podrazumevaju to da vi skuvate kafu, uzmete još nešto slatko ili odite negdje na kafu i poručite još nešto slatko, što sedite i pričate i uživate u životu. Da, ne radiš ništa. Čekamo autobus za aero i pre toga smo svratili ipak na ovaj tradicionalni relaks, kafa i nešto da se gricneš. Pričaš. Fika, odnosno ta njihova tradicija ispijanja kafe i tog nečeg slatkog ili slanog što ti grickaš uz tu kafu, kažu da je ona zaslužna za veliki procenat rasta njihove ekonomije, jer su najveći dogovori sklapani upravo tada, upravo uz kafu, upravo tokom fike. Mi nismo uspjeli to da ispoštujemo, u stvari jesmo delimično, evo kako, mi smo ponili one Don Cafe termose, te smo kafu nalivali tu i stvarno smo pili jako dugo. I došli smo da? Bili smo u pokretu, sa trotinetima, ali smo ispoštovali, znači pecivo pojedemo odmah, lepo kafu sipamo u termos i pijemo je tipa 3-4 sata. Da. Tako da su nas ti termosi tamo spasli. Jeste.
Da. Ali ovaj, da se vratimo na to, na taj procvet ekonomije i svega ostalo, možemo i mi da kažemo da nam je i nama isto kafa donela jako puno, jako puno lepih saradnji i jako puno dobrih dogovora i jako puno lepih priča u 2019. godini. Bez obzira da li smo otišli na kafu sa klijentom ili sa nekim prijateljem, jednostavno ne mogu da se setim ni jedne kafe koja je bila loša. A ne mogu da se setim ni jednog dogovora koji je prošao dobro bez kafe. Da. Sve to bilo, i kafa je generalno kao izgovore, ajmo na kafu da se vidimo. Ali generalno uz kafu nekako to sve ide. Glatno. Mnogo lakše. Što se tiče Švedske, ja moram da kažem da je jedan story izazvao veliku pometnju na Instagramu. Generalno nosim uvek 3-2-1 kafu i sad sam već navikao i uvek je tu. I to jutro sam ja hteo da spremim kafu i pošto je naš smeštaj bio tako nekako hipsteraj, ajde tako da kažemo, jako je bio ono za fotkanje, ja sam potpuno neobavezno uzeo i slikao tako, vidite sliku, znači iz moje perspektive. Moja majica se namestila tako kao da ja imam, ne znam nijekoliko, imao sam ja stomačić tada, ali ne toliki stvarno, nego se majica tako nekako bez veze namestila i onda su krenuli da pljušte komentari. Jao, Maja je najlepša trudnica, jao, vidi stomačić. Ljudi moji, znači, 1000 poruka sam dobio, ja sam umro od smeha. Meni to toliko bilo smešno. Posle toga, ono što se dešavalo, kad sam ja objavio o čemu se radi, znači još nisam mogao da odgovaram svakom ponaosob, nego sam objavio na Instagramu, to su krenuli da stižu izvinjenja, ljudi su brisali poruke, kao da se nije ni desilo. Ja se stvarno nisam naljutio, mislim, meni to bilo toliko simpatično. A pritom je to bilo, zato kad ustanem tu ujutro onako šlogiran i pa sad kao, nekako mi navika da slikam kafu ujutro, mislim da mi počinje s kafom i nekako nisam puno ni razmišljao šta se tu okolo vidi. To je bilo onako, ipak je to za 100 i nestaje za 24 sata, ja mislim da će ovo trajati bar 24 godine. Znači, toliki su fazon ljudi na Instagramu napravili da, ono, to je bilo sjajno, stvarno. Ne, to je definitivno fazon 2019. godine, bukvalno, znači, fazon života. Znači, ne mogu da vam opet, ona mene što uvijek svesa za to. Svaki put kada obučem tu pidžamu, desna ovak, znači, ali dobro. Makedonija. Ok, u Makedoniju smo išli jednim jako lepim povodom, sestra mi se udavala. Ćao, znam da gledaš. I generalno nam je tamo bilo, Maja prvi put išla tada u Strumicu, nije videla Strumicu, ja sam onako, Strumice se dosta dobro sećam, tako da sam je lepo proveo. Kafa tamo je jako dobra. Kafa tamo je bila stvarno jako dobra. U tom parku gde smo mi bili smešteni, gde je hotel, tamo smo pili kafu. Ja ne znam da, znači jednostavno nemam zamjerku. Baš je bila dobra kafa. Prava domaća. Turska. Da. Znači, prava kafa, znači ona kafa koju mi pijemo ujutru. Isto tako i u Skopju i Marriottu. Znači, nemam apsolutno nikakve zamerke. Isto tako i mnogo mi je žao što su zaboravili pare kada smo išli dobili u Skopje, pa smo prošli bez dinara. Inače, jako lepo možete se provjeti kad nemate ni jedan jedini dinar. To bilo skroz okej. Okay. Znači, Dinar, ne, pa mi nismo imali ništa. Mi smo pošli, gde smo pošli, ne znam, ja, poneli smo i torbu i sve smo mi poneli, ali niti on ponovčanik, niti ja. Tako mi smo da, gledali to nešto slikao, meni je već bila frka Maja, trudna, da, toplo napolju, znači gori zemlja, da. I baš mi je bilo ono cimanje, i baš mi je čudno da nisam poneo, jer obično, znači ja bi spara stvarno, ne krećem nigde. Nikad, nigde. Znači, ja nemam kada mi se to desilo poslije. Nikad, ne znam ni da se ikad desilo. Ne znam, bukvalno i na Zanzibaru kad smo bili, pa ono ideš do plaže pa poneseš neki ono dolar. Da. Ali fascinantno mi je bilo da smo mi bili u gradu nekih, pa boga mi, 6-7 sati i mi smo obilazili, gledali ovo, razgledali, raspitivali se šta je ovo, šta je ono. Mislim, prošli smo i ono staro čaršće, mi smo sve živo prošli, onda fazono kao, ja vam odim da kupimo neki suvenir. Kad si malo pare, ne, a ti? Ne. I odmah smo se, u tom trenutku smo se okrenuli i krenuli ka hotelu, jer nije pametno baš biti na plus 50 bez jednog dinara i ok je vodu, ali sve jedno, znači malo se uhvatila kriza, idemo reko nazad. Dok smo se šetali po Skopju, videli smo
mnogo spomenika na jednom mestu i sve to nešto natrpano. I onda smo shvatili, lekcija koju smo odavde poneli je da make it simple, neko kad kaže na engleskom to imala... Da, neko drugačije, dublje neko da. Značenje. A, jer je to generalno fraza koju oni koriste, ali recimo da je lepota u jednostavnosti. Jako je bitno da pojednostavimo sve što može se pojednostavi. Ovo što vidite iza nas sada je naša nova dnevna soba koja je maksimalno pojednostavljena. Izbacili smo 40% stvari iz sobe, ne 60, ne iz ove sobe, iz svih soba, odalesili smo se tih nekih stvari i evo juče su nam bili jedni prijatelji i komentar je bio, dečka koji je bio, da je, da jako voli minimalizam i da mu je super što smo ovo ovako uradili. A eto, znači čim smo to uradili, on je došao i primetio tako nešto. Jako nam je bitno da to nešto pojednostavimo i trudit ćemo se da u 2020. stvari ne komplikujemo dodatno, stvari koje već jesu komplikovane, nego da probamo nekako da pojednostavimo. Upravo tako, a još jedna lekcija, naravno da možete da se provedete fantastično i bez dinara. Sa nulom. Finale, veliko finale. I veliko finale je kafa sa... kardamonom. Sajko, omiljena kafa. Muku sam učio. U pitanje je Jordan. Prva kafa koju sam tamo popio, znači smo stigli u Jordan, prespavali smo u jednom hotelu, ujutru kad smo se probudili, krenuli smo u Petru, to je kafa Petri, tamo smo bili smešteni dva dana, ali priču već znate ili pogledajte vlog od pre. Usput, znači kako smo izašli sa hotela, ja sam vidio sa desne strane ovako da postoji kao neki štand gde se prodaje kafa. I ja sam rekao, Maja, dok ja spakujem sa vozačem kofere, ti trknem samo kupi jednu kafu i ona je kupila normalnu kafu. Ta kafa je puna nekih začina i ja nisam mogao da pijem. Mislim da unutra ima kardamon i još svašta nešto. Potpuno mi je to bio kao neki... ne znam kako da kažem, napitak koji veze nema s kafom. Kao da sam probao nešto potpuno novo u životu i to neće zadovoljiti moj želju za kafom. Znači, bilo je jasno da to meni nije dovoljno, da to nije to. Ja sam pričao čak i o tome u vlogu, nije mi se svidla kafa i generalno tamo kafa je očaj. Znači, baš gdje god sam pokušao da popijem kafu, stvarno je bilo loše i ja sam u Jordanu čak i onom beduinskom kampu kuvao kafu. Znači, kuvao svoju kafu mislim, Maja tu si baš slabo pila kafu. Baš nisi nešto svaki dan, nisi bila u fazonu svaki dan. Ja sam čak i dva puta dnevno, baš mi trebala kafa, jer ono bio dosta, onako, nije bio brz tempo, ali se dosta putovalo i onda mi trebala malo pojačana doza kofeina. Dobro, ti si vukljao stvari i sve ostalo drugačije. Generalno, mene kafa onako nekako opušta. Ja kad uzem da pijem kafu, nije mi to samo da se ne uspavam, nego nekako se opustim. To je to što ide iz glave i što je, mislim, kafa je mnogo više od svega toga, od te šoljice, to je... Da, upravo tako. Tako da smo... Nismo se postavno proveli tamo što se tiče kafe, ali na svu sreću ja sam opet nosio i šta smo naučili tamo? Što te prekidam, ono što je sjajno, to je što oni imaju tu nekako tradiciju da vi tu kafu možete da kupite na svim tim raznim štandovima, što je izuzetno zato što je generalno to kafa za poneti dok on nju sprema na žaru ili kako god na plinu, nebitno, zavisno gde se nađete. Jednostavno, on vam ispriča, ne znam, kako oni žive tamo, priča vam o tome kako on tu sprema kafu ili što god radi i onda na kraju kao, pa evo, ajde da ti dam jednu vodu. Mislim, skroz onako neobavezno, kao evo, kao kafu spremam, ja ti tu nešto pričam o moje zemlji, i onda kao evo ti i voda. Znači, skroz su nekako, kao ljudi su izuzetno, izuzetno ljubazni, prijatni, i ne očekuju ništa za uzvrat, nego jednostavno su takvi. Tamo smo naučili možda da su ljudi dobri. Ljudi nisu, da kažem, po defaultu loši i zli, generalno postoje dobri ljudi, postoje dobronamerni ljudi, postoje ljudi koji ne žele samo da vam uzmu novac, verovali ili ne, postoje, da, upravo, u Jordanu postoje i nama Jordan bilo je nekako, bilo je potpuno u našoj organizaciji i uz pomoć tu nekih ljudi koji su nam se usput našli, koji su stvarno ispali, nekako bude nadu da postoji još dobro na ovom svetu. Stvarno, iskreno, dobri ljudi koji žele da vam pomognu, koji, okej, dovoljno je da im platite osmeho. Znači, bukvalno nije sve u novcu. Tamo smo shvatili da stvarno nije sve u novcu. I... naplate oni daleko da ne naplate te neke, ne znam, ulaze i šta ti ja znam, to ćete platiti debelo. Ali ljudi nisu
takvi da očekuju bakšiš, da očekuju da ćete vi sad njima da date nešto. Da mora, mislim, jedući da svuku da. Ili... Nego jednostavno, i još jedna stvar koja je meni bila je vrlo interesantna, to je oni sandokani što smo ih mi zvali, koji izgledaju zastrašujuće, znači sa onim njihovim iscrtanim očima, kreonom i sa onim na glavi. Da. Okej. Okay. Tu se sprema. Ljudi, da li to meni sandokan priprema čaj? A? Da, liči. Znači, stvarno izgledaju užasno. Znači, bukvalno kad ih vidite imate utisak kao da će sad da vas otmu. A u stvari oni su toliko ljubazni i prijatni i hoće da vam spreme čaj i hoće da vas upute u to sve kako oni tamo žive, da vam objasne. To je to, oni, na primjer, žive u Petri jednostavno. Tu gde vi dođete, platite ulaz, oni tu žive. Sad ću da nastavim. Znači, ovo sad što vidite, što ćete vidjeti, to je u stvari mesto gde oni... Gde se turisti dolaze se slikaju, ali oni baš, evo, tu žive. Da. Kako je lijepa. Jo. Ja i drugarica legle. A u pećini. I njima je to okej, oni su tu rođeni. Imaju TV, imaju struju, imaju internet. Funkcioniša sasvim normalno, ali samo eto, kao žive u pećini. I nemaju, ne znam, nijakoliko fancy kafić, nego imaju... Tepihe. Tepihe sa pogledom na... To ono, svetsko čudo, ono, da. Ove godine smo stvarno videli neka svetska čuda i bilo nam je drago što smo tu i generalno je bila jako dobra 2019. godina. Yes. Bilo je to malo i stresnih momenata, bilo je svega, ali generalno je bilo mnogo više tih nekih lepih momenata i ono, momenta koje ćemo pamtiti sigurno. Definitivno 2019. godinu je obeležila vest da ćemo postati roditelji. I to je još uvijek, da, u 2020. I to je još uvijek nešto što mislim, da ništa neće moći da prevaziđe to i da pobedi taj neki osjećaj i ono sve što se... Da hoće kad budemo postali roditelji. Pa ne znam, ali ipak saznati da ćeš postati roditelj je jedno, a postati roditelj, mislim, to potpuno neki drugačiji život kreće. Tako da mislim da ćemo tu povući liniju. Jako dobra godina, što i vama želim. Želim vam da vam 2020. bude... sjajne godine i da svi zajedno razvalimo. Ja bih htio da se zahvalim Don Cafeu koji već godinama prati naša putovanja i tu je uvijek za nas i već godinama podržava ovu našu priču i hvala na neizmjernoj podršci i razumevanju i eto, to je to. Da, i pa ću ja još nešto da kažem za kraj. Ja znam da je decembar svima bio užasan, odvrtan i sve ostalo, ali ajde sad da napravimo presek, danas je prvi, tako da zaboravljamo sve ono što se desilo u decembru, znači ako brišemo gumicom, jer znam da su apsolutno... Svi su imali nešto. Iako niste... Znači svaka čast. Bukvalno sa kim god da smo pričali, imao je neku frku u decembru i decembar je bio krš mesec. Da. Tako da jednostavno da probamo da zaboravimo taj decembar da se uopšte desio, da napravimo presek od tog 1. januara 2020. godine 2020, mislim sigurno da je neki vrhunski broj u pitanju. Da, sigurno. Nisam nešto u numerologiji, ali jednostavno mi to nekako zvuči kao nešto fantastično. Tako da fokusiramo se na to što je bilo dobro i... Na dobre ljude, na dobru energiju, okružite se dobrim ljudima. Pa i ja vam želim još jednom sreću novu godinu i srećne praznike koje tek slede. Ne zaboravite da ove godine nekom kažete da ga volite. Zašto da ne? Tako je. I ne zaboravite da pokažete sebi da se volite i priuštite sebi tu kafu ujutru i možda čak i sami i jednostavno. Odvojite se od sveta i uživajte u tom trenutku i zaboravite apsolutno na sve što se dešava i jednostavno svetski praznici, svetska nova godina i Božić i sve ostalo što slavite ili možda ne slavite, ali jednostavno volite da uživate u ovim praznicima. Mi ćemo prvi. Mi vas volimo. Hvala ljudi što ste gledali ovaj video. Vidimo se... Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se 2020. Počeli biti sjajno. Ćao! Ja tebe volim.